Vi sećate da je pre jedno dva meseca u svečanoj sali Skupštine potpisan ugovor o korišćenju ovog objekta između rukovodstva Slobodne zone Pirot i rukovodstva firme Pirtex. Evo sada smo došli da vidimo kako to funkcioniše u praksi, pošto su već zaposlili radnike, ima negde 50 i više radnika. Cilj je da budu u dve smene, negde oko 120 radnika ovde zaposleni. Proizvodni program jesu ženske i muške modne pantalone. Kao što vidite, uslovi su sasvim solidni. Bilo je ovde dosta ulaganje u opremu, u rasvetu, u potpuno nove mašine. Dobili smo podatak da je blizu 300.000 eura uloženo u ovaj objekat. Ali ono što je najvažnije da radnici rade i da vidimo da li su oni zadovoljni. Da li su radnici zadovoljni uslovima, rada platom, da li je vlasnik zadovoljan kvalitetom. I mislim da su na putu poboljšanja, koliko sam razumeo, da ima još dosta prostora za poboljšanje i kvaliteta, i efikasnosti i produktivnosti. A o zaradama ne bih da govorim ja, ali sam usput pitao koliko je to iznad prosjeka u tekstilu je sigurno zarada, a ako se poveća produktivno, zarada će biti i veća. To je otprilike posao koji mi iz lokalne samouprave radimo, da spajamo dva poslodavca, da vidimo da li postoji prostor gde može da se organizuje proizvodnja. I ja sam vrlo zadovoljan kad vidim da su ljudi koji su nekada radili u tekstilu ponovo našli svoj posao. Siguran sam da će u 2018. godini još dosta ljudi iz oblasti tekstila naći posao u Pirotu. I ako smo nekad bili tekstilni grad pa zapali u krizu, mislim da ćemo se ponovo vratiti na taj neki nivo tekstilnog grada. A vrlo je bitno da ovde, kao što vidite, većim delom radi ženska radna snaga i treba pružiti mogućnosti njima da rade, da budu majke, žene, supruge i da ostvaraju prihod.